Čujemo se, Biljana, dobro jutro tebi i svim našim gledalcima. Mi se nalazimo ispred prostorija Job Info centra i govorimo ovog jutra o nastavku realizacije projekta Znanjem do posla. Dakle, u toku je realizacija projekta pod nazivom Zaposleni po meri vašeg biznisa. O tome ovog jutra razgovaram sa Mirom Zlatkov, predstavnicom konzorcijuma Udruženja osveženja iz IP centra za mlade. Miro, dobro jutro i hvala na vremenu. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Dakle, u toku je realizacija ovog, možemo da kažemo, nastavka projekta pod nazivom Zaposleni po meri vašeg biznisa. Nastavljaju se obuke nezaposlenih i to na radnom mestu. Šta je ono što je izvesno ovog trenutka, a tiče se ovog drugog dela projekta? Pa tako je, kao što ste rekli, nakon uspešno realizovanog prvog kruga obuka na radnom mestu u okviru projekta Znanjem do posla, krenuli smo u ovaj novi ciklus obuka. Ovog puta naziv projekta jeste Zaposleni po meri vašeg biznisa. I poziv, javni poziv je raspisan krajem prošle godine. On je namenjen pre svega poslodavcima koji imaju potrebe za novom radnom snagom i koji žele da eto na jedan ovakav način svoje novo zaposlene uključuju u proces rada. Ono što mi sada imamo jesu dva poslata predloga projekta koji su i odobreni. Predlozi su rađeni za zanimanje za kojima su kompanije iskazale najviše interesovanja i potrebe i sada imamo odobrena dva predloga projekta za dva zanimanja. To su zanimanje CNC operater i zavarivač. Kada govorimo, s obzirom da su projekti odobreni, mi sada krećemo u realizaciju tih samih programa obuka. Kada govorimo o CNC operaterima, ovde imamo učešće 4 kompanija. To su kompanije ŽLB Solier, D Company, samostalna zanatska radnja Stojanović i preduzetnička radnja Mić Božidar. I ovim projektom je planirana obuka 14 lica do 30 godina. Kada govorimo o zavarivačima, ovde imamo 3 uključene kompanije i mesta za 12 lica koje će se obučavati u ovim kompanijama. Kada govorimo o konkursu koji ste rekli da je raspisan i koji se pre svega odnosi na kompaniju, on još uvek traje i dalje se mogu potencijalni poslodavci prijaviti. Tako je, poziv je otvoren do kraja marta ove godine, tako da sve one kompanije koje imaju potrebe za radnom snagom i žele da se uključe u ovakve projekte mogu da se prijave i iskažu interesovanja kako za ova zanimanja, možda i za neka druga za kojima imaju potrebu. Ono što je karakteristično za ove obuke jeste zapravo upravo i taj neposredan kontakt budućeg potencijalnog poslodavca i nezaposlenog koji je tu na obuci i dalje će se na ovaj način odvijati obuke. Tako je. Prva faza u realizaciji ovih samih projekata jeste kreiranje planova i programa obuka, a ono što jeste značajno kod ovog modela, što se ovi planovi i programi obuka kreiraju prema konkretnim zahtevima kompanija i prema zahtevima konkretnog radnog mesta, što znači da će mladi ljudi kroz ove obuke sticati jedna vrlo praktična i primenjiva znanja. Obuka se sastoji iz teorijskog i praktičnog dela, s tim što je veći deo obuke ovaj praktični deo koji se odvija u samim kompanijama i uz prethodno obučene mentore koji su sve vreme sa mladima, prate ih prilikom njihove obuke u kompanijama i prenose im znanja vezana za ova zanimanja. Rekli ste malo čas da je poziv, odnosno konkurs za kompaniju otvoren do kraja marta, a konkurs za mlade nezaposlene je stalno otvoren i oni uvek mogu da dođu u Job Info centar. Jeste, mladi ljudi su uvek dobrodošli ovde kod nas sa svojim zahtevima, sa svojim potrebama, a mi smo tu da im omogućemo da na što bolji način u stvari sagledaju svoje potrebe i povežemo to nekako sa potrebama tržišta rada. Mi uporedu sa izradom ovih planova i programa obuka radimo i mobilizaciju i selekciju kadrova sada konkretno za ova dva zanimanja. Svakodnevno prikupljamo prijave mladih ljudi koji kod nas dolaze, profilišemo ih, dajemo neophodne informacije, pomažemo im prilikom konkurisanja, prilikom pisanja njihovih radnih biografija, ali im pomažemo i da se predstave budućim potencijalnim poslodavcima, jer će svakako na ovom projektu uslediti taj razgovor sa poslodavcem koji će na kraju i odlučiti koja će to lica biti uključena u ovaj program obuke i nakon toga dobiti šansu za zaposlenje. Na osnovu dosadašnjeg broja prijava što kompanija, što mladih, kako ocenjujete interesovanje i jednih i drugih za ovaj projekat i generalno za ovakav vid rada i obuka?
Pa kompanije su povučene prethodnim primjerom iz prethodnog kruga obuka zaista zadovoljne kako je to teklo u prethodnom periodu, pa povučeni time se prijavljuju i sada za ovaj novi krug obuka. Takođe i mladi ljudi, uvek imamo više prijavljenih kandidata nego mesta koliko možemo da uključimo u program obuke, ali eto mi se trudimo da čak i ona lica koja ne možemo da uključimo u ove obuke pronađemo nešto što bi njima možda bilo interesantno i značajno i gde će moći da stiču neka znanja koja će im pomoći da lakše dođu do posla. Da kažemo da je ovaj projekat rezultat saradnje vlade Švajcarske i Srbije, a da u Pirotu to realizuje konzorcijum ZIP centra za mladi i udruženje osveženje. Kada govorimo o ZIP centru, još jedan projekat je u toku realizacije ovde u Pirotu, ali taj projekat ZIP centar radi sa gradom Pirotom uz podršku Ministarstva za inovacije i tehnološki razvoj i tu se realizuju obuke što se tiče programiranja. To je jedno od zanimanja koji je itekako interesantno i možemo slobodno kažemo zanimanje budućnosti za naredne godine i decenije. Kako protiču ove obuke i koliko mladih pohađa obuke za programere? Tako je, ovaj projekat je krenuo takođe krajem prošle godine sa realizacijom. Projekat se zove Otvaranje start-up centra u Pirotu. Jedan deo samog projekta odnosi se na rekonstrukciju i adaptaciju prostora koji će biti pretvoren u jedan start-up centar koji će postojati ovde kod nas, a drugi deo odnosi se na obuke koje ste pomenuli u IT sektoru i trenutno 45 mladih ljudi pohađa ove obuke. Ja moram da kažem da je ovim projektom bilo predviđena obuka samo desetak mladih ljudi, ali je interesovanje bilo zaista veliko i mi smo se potrudili da pronađemo dodatne sredstva i da što veći broj ljudi koji su prošli eto tu selekciju mogu da pohađaju ove obuke. Tako da sada imamo grupu od 45 polaznika koji podeljeni u tri grupe pohađaju obuke. Sa obukama se krenulo početkom januara ove godine i narednih 6 meseci će obuke trajati. Samo da se kratko vratimo na ove obuke za CNC operatere i zavarivače, kada se očekuje početak tih obuka? Početak obuka se očekuje vrlo brzo. Kao što sam rekla, mi sad radimo na prikupljenoj selekciji ovih lica koja će biti uključena, tako da čim to bude završena, taj proces selekcije i čim budu urađeni planovi i programi, obuka sa tim može da se krene. Nekih 10-15 dana je u pitanju. Hvala mnogo na ovim informacijama. Hvala i vam. Eto, Biljana, čuli ste informaciju o realizaciji obuka u Job Info centru. Toliko ovog jutra.